Albanci pod maskom smene korumpiranih ljudi, a po naredbi Ramuša Haradinaja u policiju na vodeća mesta KPS-a dovode ljude koji su bili nekadašnji borci OVK ili su lojalni premijeru takozvane Republike Kosovo Ramušu Haradinaju. Podsećamo da je trenutno smenjeno preko 40 ljudi. Cilj je da se na tim mestima dovedu ljudi koji su lojalni Haradinaju i koji će bez pogovora izvršavati svaku naredbu. Jednostavno, spojili su lepo i korisno. Pred svetom su borci protiv korupcije. Infiltriraće svoje ljude i dodatno zastrašiti Srbe, kaže izvor iz diplomatskih krugova. Prema njegovim rečima, pitanje je koliko će Srbi imati poverenja kada im na funkcije u KPS dođu osvedočeni borci UČK. Neosporno je da će Haradinajevi ljudi biti ubačeni u kosovske policijske snage i da će, ako ne odmah, vremenom zauzeti vodeće poluge. To zaista dodatno zabrinjava, jer su Srbi i do sada imali nizak stepen poverenja u KPS, kaže izvor. Da se nešto sprema na Kosovu, evidentno je i po čestim vežbama KFOR-a, i to baš oko reona severa Kosova. Srbi se plaše da je to sve deo opšte i zajedničke igre, kao i da je to jasna poruka njima, kaže izvor. KFOR je istini za volju najavio vežbe, što do sada nije bio čest slučaj, ali je u svom saopštenju samo kratko naveo: mi smo tu da obezbedimo bezbedno i sigurno okruženje. Kako je navedeno, narednih dana će sprovoditi planirane obuke i vežbe, posebno na zapadu i na severu Kosova, preneo je radio Kosovska Mitrovica.